Jel ti dobro ovako, kume? Dobro, vala. Evo sam te zavolio, kume Luka, slušaj ka, brat. Ne znam što bi bez tebe. Jer samo da pustiš kumu sa ovim mojim prijateljem Grkom na krstarenju. Nećemo sad o tome, kume. O, kumo, dobro je, sjedi malo s nama, gledaj. Samo vi jedite i pijte, pa nije meni teško da vas služim. Pa sjedi malo. Slušaj, kume, ne mogu očima da je gledam više. Ovoga mi krsta ubićuje. Ne laj, kume. Oću malje među rogove. Maljem, Bog s tobom, pa nije grešnica. Grešnica je što je pristala da se uda za mene. Ko je od vas dvojice je George? Ja, što? A ti si taj čuveni George. Jesam, izvolite, što ste šeli? Htio sam da ti šiju zavrnem. Čuli ga, kume. Ja sam Kosanin čovjek. Krio si mi ženu. Gdje? Slušaj, druže, ja o tome ništa ne znam. Glava ću da te bijem sve dok ne doznaš. Koga da biješ moga kuma? Trnem ti na kuma. Šta reče nesolju? Nesrećo! Kome se čini, Adam? Šta je ovo čovjeku ako Boga znaš? Ništa, bio sam vetinje, da Bog da jedan drugom oči izvadili. O, u dobri čas! O, brade, ajde trči, potukoše se! Biju se! Apsi! Zadrži do 15-20 dana u zatvor! Ne daju mi života više! Svaki dan džumbus! Ovo je slobodna zemlja! Ja sam pošteni radnik! Vidi ove radničke ruke! O, Gospode Bože, gdje sam ovo? Ej, moj kum je Đorđe. On je čuveni Žoržo. Reci mu, molim te da sam ođe i reci mu da nijesam ništa kriv. Prestani više sa tim Žoržom, budalo.